tuđi kod mene i povedi best friends. Pozni se lagano, ona želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Tuđi kod mene i povedi best friends. Pozni se lagano, ona želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Da mu je kvalitetniji spot još. Jer spot je dobar. Ovo je okej spot za youtubera. Realno. Ali, da je uradio spot profesionalni, da nije youtuberski, nego baš ono, pjevački. Garantujem da bi imalo 600.000 sad. Sigurno, 600.000. Eto. Kupio sam merc, led. Znakovi na ekranu, pusti moju besmu, onda pusti me u stanu. Sanjao sam danju, pare stavljao na stranu. Zvezde u snovima nikad neće da ne stanu. E, ovo mi je da ne stanu. Zvezde u snovima nikad neće da ne stanu. Morao si nekako da odradiš akcenat da bude da ne stanu, a ne, ne stanu. Pom pom pomeraj 200 konja, to mi daj. Obrnuta koža na volanu. Haobu ispoliraj, ovaj auto novi raj. Idem brzo, krivi put, baca ga u stranu. Ova dva benca su modi, je zume na fonku, će žene da ih... Al Goldenito mi ima pokrete, brate. Kao što je čuo da je imao nekad u pjesmu, ona stani. Iđi u vodu. Znam to za akcenat. Jel vam slične pokrete ima Goldenito, ljudi? Školi. I flow, a da te pita brat. Pa da 19 star, onda bi da me proba. Upi DM, buno ispred bine. I dalje plivaju delfini, šta će s time? I dalje snimam, biznis šijem, samo grizem. Hateri traži samo... Ima malo pokret. Fonti mali ovaj Benz, ovaj Merc, ovaj mjesec sam u lobi, kupim Kenzo ili Enzo, to je sladeće u modi, je, daj pogodi, je. Jel da, ljudi, evo recite bez zajebancije, jel da? Znači, Goldenito i Čoda su polu braća. Opa, Step Brothers. Čoda luda kao stariji brat. Ličiš meni bez zajebancije, ti ličiš na Čodu, ozbiljno ti kažem. Da li je Benz? Iskreno, Goldenito, aj reci, jel ti ovo riba, brate? Jel ti ovo riba? Aj reci iskreno, sad dođi u live, si kod mene došao, evo 2100 ljudi gleda kako ti reagujem na pjesmu. Sad, ja mislim ljudi da je korektno da na Goldenito kaže li mu ovo riba. Šta vi mislite? Da li je ovo Goldenitova riba? Da li je ovo Goldenitova riba? Ne znam, mora clickbait. Jao, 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 evo ti klip, pravim ti content Goldenito za sljedeći klip. Da li je Goldenito nevin? I sad stavi ime klipa. Ovaj youtuber mi je rekao da sam nevin. Nije nego moja drugarica. Ljudi, a izađite iz full screena, hoću da vidim spam. Ko misli da mu riba, nek napiše da. Ko misli da mu nije riba, nek napiše ne. Da li je Benz ili Merc, da li je Benz ili Merc, da li je Benz ili Merc. Ali Merc, Merc, Merc. Mogu li ja da, što me nisi zvao da dođem s mojim Mercedesom okašem? Da budem u spot, brate. Da budem u spot sokaš. Znaš ti da ja imam Mercedes 2001. godište, brate. Tuđi kod mene i povedi best friends. Pozni se lagano, ona želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Refren mi je strava, refren mi je cool baš. Catchy je baš. Je, daj pogodi, je. Da li je Benz ili je Merc, da li je Benz ili je Merc, da li je Benz ili je Merc, da li je Benz ili je Merc. Tuđi kod mene i povedi best friends. Pozni se lagano, ona želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Tuđi kod mene i povedi best friends. Brate! A kakav je komentar za ovaj pokret? Pjeva joj u facu. A ona gleda, jel uđe drži telefon, gleda ti kume telefon bolan. Sponzi, sponzi, sponzi. Tu je s tobom zbog telefona i auta. Jebik. Pozni se lagano, ona želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Ali viš to svoj vrijeme. Znaš šta je fora, Goldenito? Ispala je kao da je poenta pjesme da ti ovoj ribi govoriš konstantno da si kupio Benz. Razumiješ? Ti njoj konstantno govoriš, mala, kupio sam Mercedesa, razumiješ, jadna. Razumiješ, kupio sam Mercedesa. Ona želi sa mnom, ja. Da li je ona s Goldenitom umja? Umja nova fora, umja. Goldenito rešava mladu gospođicu. Jel ovo GTRP? Nije ovo GTRP. Vidiš ti gdje Lojeg u naslov GTRP? Ne. Ali bit će GTRP. Gdje si Lojeg? Ja da ne bi. Nisam Lojega ni čuo ni vidio, ljudi pola godine. Neće Lojeg mi se javi na telefon.
Luću, prati šta se dešava s... Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Kažu mi te gazi, ja ne razumem to. Sada imam dve mečke, tako mi je suđeno. Vroće je u gradu, pa se benzove obučemo. Upali se sam, samo čeka nas da uđemo. Sad se neba, para, pada. Pola milke, brojim sada. Juče njemu, vičem, da tam. Kupio sam Merce i za glavu se hvata me. Tona gene je, doteče mi kroz vene je. Gledaju mene i ne mogu me za mene je. Tata S, ja u A kad se spoji, kažu sad. Ali je Merce ili je dva, pola miliona za je. Pola miliona za je. Da li Benz ili je Merce, da li je Benz ili je Merce, da li je Benz ili je Merce. Nemoj to, Lazare. Dođi kod mene i povedi best friends. Pozi se lagano, on ne želi sa mnom. Ja kupio sam Benz, Benz, Benz. Ja kupio sam Benz. Dajte neke youtuberske spotove da imamo cool neke što su. Viš šta mi iskaču?